I pozdrav ekipa, dobrodošli u moj novi video. Danas radimo vlog iz Frankfurta. Ja sam već došao tu, parkirao sam auto, tako da već mogu lagano krenuti prema centru. A da vam samo kažem što se tiče Frankfurta, da je to jedan od najljepših gradova, ako ne i najljepših gradova u Njemačkoj. Mislim da je čak i proglašen za najljepši grad. Što se tiče tih arhitekture, visokih zgrada i toga svega, podsjeća na Ameriku, to jest New York. Tako da jedva čekam da vam dođem, da dođem tamo i da vam sve to prikažem. Tako da ništa ljudi, ja ću se polako tamo zaputiti pa ćemo se vidjeti tamo. Samo da vam se kratko javim da sam morao skroz zaobići okolo. Je trebalo jako puno vremena da dođem do centra jer tu je sada neki nešto oko politike, nemam pojma točno. Uglavnom puno hodanja, tako da imam još malo pa se vidimo tamo. Se približavamo tim zgradama, skoro sam došao tu. Tu su te zgrade, probat ću doći do njih jer dole je sve puno policije, ne znam iz kojeg razloga, probat ću saznati, ali uglavnom tu smo još malo, a ja ću probati doći dole skroz do tih zgrada. I evo došli smo do tih velikih zgrada, pokazat ću vam to sada u nastavku u snimku. Nažalost i one su bauštali, kao što vidi ne baš sve, ali većina njih, ali nema veze, bitno je samo da vam prikažem kako to sve izgleda, stvarno je lijepo, isplati se doći nešto sa obitelji pojesti popiti ili sam, zašto da ne. Tako da kao i u svom svakom videu, ja ću opet nešto pojesti, jer bez hrane ne ide ništa, tako da vidimo se u nastavku, sada ću vam malo snimiti sve te zgrade i pokazati. Bauštela, bauštela, bauštela. Dobrodošli u Njemačku, ništa bez bauštele. Evo da vam pokažem jednu zanimljivu zgradu. Stvarno pojma nijem šta bi ovo moglo biti, ali izgleda jako zanimljivo. Ako neko misli da zna, neka slobodno napiše komentar, ja nemam pojma. Mislim da sam vam pokazao te neke lijepe dijelove Frankfurta, možda nisam stigao ni obići se, vidim da tu stvarno ima previše toga svega, ali vrijeme nam je nažalost jako ružno, svako 10 minuta krene kiša padati pa stane i tako ukrug, ali nema veze, pokazao sam vam neke lijepe dijelove Frankfurta, te visoke zgrade, tako da sada idemo malo na zatvoreno, idemo vidjeti, nećemo još jest, kasnije ćemo nešto pojesti, sada idem vidjeti možda nešto kupiti ili nemam pojma, možda čisto samo pogledati. Vidjet ćemo da li će se nešto svidjeti. Idemo sada malo u robnu kuću, a kasnije da li restoran, da li opet McDonald's, nemam pojma kako budem raspoložen. Tako da eto, vidimo se unutra. Sada kada sam malo pogledao snimke, vidio sam da mi podhitno treba mikrofon. Obećavam sljedeći video, kupit ću mikrofon, to jest naručit ću pa kada dođe, jer čim je vjetar jako teško je uhvatiti zvuk, ali eto, trudim se koliko mogu. Evo sada idemo polako nešto pojesti kao i u svakom videu.
Sada sam dobio malu ispomoć, a tu je moj 7-godišnji sin koji me sada upravo snima. Šalim se ljudima, mala žena je preuzela tu ulogu kamermana. I ljudi, evo, stigla nam je hrana, ja sam naručio pizzu Hawaii, žena je uzela tu neku pasta rukola, mislim. Da. Tako da, eto, sada ćemo pojesti. Osjećam se ko najdebeli iz Srema sada, iskreno. Tako da, ništa, ljudi, idemo jesti, malo ćemo vas snimiti i to je to. Ništa, evo, završili smo sa jelom. Sada ćemo vidjeti, možda obići još neke stvarčice, sitnice da obavimo. Nažalost, moja pizza ocjena je bila od 1 do 10, bila jedna trojka. I to, što bi rekli, nategnuta trojka. Dok žena kaže da je njezna pasta bila desetka, tako da, eto, bar je se ona najela. Ako ništa, ja sam svoje pola pice ostavio, stvarno nije ništa valjalo, ali dobro. Šta je tu, jest ćemo kasnije opet nešto. Sada idemo obaviti to što imamo i onda ćemo odjaviti lagano video, pa se vidimo kasnije. I eto, još jedan dan je gotov, Frankfurt je završen, sljedeća na redu je Švicarska. Možda između bude još jedan video, vidjet ćemo. Neću se ograničiti samo na jedno područje da snimam, snimat ću sve što mi se bude činilo zanimljivo, što mislim da će se vama svidjeti. I eto, jako lijep dan, bilo mi je jako lijepo u Frankfurtu. Čini me sretnim ovo što snimam za vas, što znam da će ovo neko gledati, što znam da će neko podržati moj rad. Vidio sam da je podrška stvarno jako velika, na što sam stvarno ostao iznenađen. Ovo snimanje me čini stvarno jako sretnim i jedva čekam svako sljedeće, vjerujte mi. Ništa, završit ćemo ovaj dan. Hvala svima koji su gledali, hvala svima koji su se pretplatili, lajkali. Lajkujte video i subscribeujte se kako biste i dalje pratili vlogove i ostale videe koji će biti na kanalu. Puno vam hvala na tome i vidimo se u sljedećem videu. Ćao! Yeah.